Dobro, poštovani predstavnici medija, poštovani građani Srbije, evo, hoćemo da vas obavestimo da od danas u Skupštini Republike Srbije će funkcionisati novi poslanički klub. Poslanički klub će se zvati Narodni pokret Srbije, Novo lice Srbije. Kolege koje su pored mene će činiti poslanički klub, dakle koleginica Slavica Radovanović, Đorđe Stanković, Borislav Novaković i gospodin Miloš Parandilović iz Novog lica Srbije koji će biti i zamenik šefa poslaničkog kluba. Ja ću voditi taj naš poslanički klub i sasvim sigurno ćemo nastaviti da u narednom periodu radimo sve ono što smo radili do sada u Skupštini. Učinit ćemo sve da do građana Srbije i dođe istina i dođe informacija, ali isto tako i da zastupamo interese svakog čoveka i svakog građanina Srbije. To je naša obaveza i to je naša dužnost da kao poslanici budemo i njihovi predstavnici. Mi smo plaćeni od građana Srbije i naša je obaveza da njihove interese zastupamo. I ovaj poslanički klub će sasvim sigurno to raditi. Čini mi se da svi moji kolege koji su danas pored mene od prethodnih godinu dana funkcionisanja Skupštine Republike Srbije su pokazali veliku borbenost, pokazali su spremnost da zastupaju interese Republike Srbije i njenih građana i da su beskompromisni borci protiv ovog režima koji razara Srbiju, režima gde je mafija, kriminal i korupcija preuzela sve pore i poluge ovoga društva i protiv toga ćemo se sasvim sigurno boriti i nećemo odustati sve dotle dok ne dođe do promene na političkoj sceni i dok svaki građanin Srbije, svako dete pre svega ne budu bili bezbedni i ne budu mogli da imaju i dostižnu pravdu u svojoj zemlji, ne budu mogli da pristojno žive, a ja sam siguran da to možemo da uradimo i da se politička privreda u Srbiji budi i da građani Srbije danas shvataju da su oni ti koji su suvereni nosioci vlasti i da od njih sve odlučuje. Dakle, sve dotle dok budemo imali podršku građana za ovo što radimo, radit ćemo to maksimalno u njihovu korist i bit ćemo pravi narodni tribuni u parlamentu Republike Srbije. Sada ću zamoliti kolegu Miloša Parandilovića da vam se i on obrati. Na nedavno održanoj sednici predsjedništva Novog lica Srbije doneli smo jednoglasnu odluku da pristupimo zajedničkom poslaničkom klubu Narodnog pokreta Srbije i Novog lica Srbije. Dakle, te dve političke stranke su insistirale na razlikama, na onome što nas spaja. Dakle, smatramo da je potrebno ukrupnjavanje na desnom centru, dakle na desnom polu zdrave građanske desnice koja je dominantna u svim zemljama i Evropske unije i u svetu. Dakle, i ubeđeni smo da promena režima Aleksandra Vučića neće biti bez jake srpske desne priče koja će biti okrenuta i svojoj naciji, ali koja ništa neće raditi na štetu bilo kog građanina ove zemlje. Mi smo u ovom klubu ljudi koji će zadržati svoju autentičnost, dakle ja sam predstavnik Novog lica Srbije, ali smo tražili sve ono što nas spaja, a mnogo je toga, dakle sa mnom su ovde ljudi koje sam viđao na svim protestima i borbi protiv ovog režima koji razjeda ovu zemlju punih 11 godina i ne samo na protestima, nego na svim mestima gde smo štitili pojedince koji su doživljavali različite torture od ove vlasti. Dakle, suština našeg zajedničkog okupljanja jeste borba za smenu ovog nakaradnog i naopakog režima Aleksandra Vučića koji je potpuno privatizovao ovu državu i ja bih zamolio i ostale kolege iz opozicije da ne insistiramo toliko na svojim razlikama jer vidimo kako svi oko Srpske napredne stranke, njihovi koalicioni partneri mogu da sarađuju kada je u pitanju odbrana njihovog kriminala, a mi se borimo za odbranu slobode ovog naroda i osnovnog dostojanstvenog ljudskog života koji je nama ovde uskraćen punih 11 godina. Neko će možda reći da to traje i duže, ali poslednjih 11 godina to je izrazito izraženo i zaista mi se borimo za goli život u ovoj zemlji. Razmere kriminala, korupcije i razaranja države Srbije od strane režima Aleksandra Vučića mi ćemo tek videti u godinama nakon njegovog pada. Dakle, nemoguće je objektivno sagledati katastrofu koju su naneli ovoj zemlji od zaduživanja, od pljačke, korupcije i tako dalje. Tako da jedna od bitnih stvari koja će biti tema kad se ovaj režim sruši jeste samostalno i nezavisno pravosuđe koje će imati široke ingerencije, da svako onaj ko se ogrešio o zakon, ko se ogrešio o ovu državu i njenu budućnost
bude sankcionisan i lustriran. Dakle, bez toga država Srbija neće napred i ovaj poslanički klub insistirat će na suštinskim promenama za kojim Srbija vapi, a ne samo za kozmetičkim. Dakle, ponavljam još jednom, tražili smo stvari koje nas spajaju, našli smo ih, dakle, svi ovi ljudi su borci na ulicama i dokazani borci protiv ovog naopakog režima i poretka. Hvala. Izvolite ako ima neki pitanja. Dobar dan, poštovanje. Nenad Nešić, televizija N1. Pa evo prvo, dakle, da li je ovo konačan sastav, definitivno, dakle, da li će se taj poslanički klub možda eventualno širiti još nekim poslanicima iz Narodne stranke ili je tu stavljena tačka ili postoji možda još neko ko će ući u ovaj poslanički klub. I interesuje me samo ovaj odnos, dakle, sa gospodinom Parandilovićem. Ako kažete da ste složili, dakle, oko tih nekih, evo, čuli smo sada pre svega protiv režima i tome slično, dakle, da li ideološki postoji potpuna sjedinjenost i gde vi kvalifikujete sada ovaj novi poslanički klub, gde ga vi smeštate? Desno, centar, kako već? Hvala. Najpre što se tiče poslaničkog kluba nije stavljena tačka, ovo je danas zvanično predstavljanje našeg poslaničkog kluba, ali to ne znači da u narednom periodu možda još neko neće da zajedno sa nama nastavi ovu borbu u zajedničkom poslaničkom klubu. Što se tiče ideologije, mi smo vrlo bliski, tu oko mnogih stvari se slažemo, naravno možda ne potpuno svemu jer smo zato i različite političke organizacije, nismo jedna, ali sasvim sigurno ono gde će biti Narodni pokret Srbije pozicioniran, to će biti proevropska građanska desnica, što je bila i osnovna ideologija Narodnog pokreta Srbije pre nego što je postao Narodna stranka Srbija. Verujem i da gospodin Parandilović ne odstupa mnogo od toga, dakle predstavljat ćemo sve ono što treba da predstavlja jedan zdrav desni centar. Još nešto? Ako nema, hvala. To je to.